Pre svega, ja molim prisutne, a svakako ih molim da budu što češće u sali kako bi shvatili zapravo celokupan duh rasprave, jer lako je dizati poslovnik i iskočiti iz konteksta celokupne rasprave koja se danas dešava upravo u ovoj sali. Mi smo politička institucija, Dom Narodne skupštine je mesto demokratije i ovde, bez obzira na temu, možemo izneti i pojedine, naravno, i svako od nas jeste pozvan da iznese određene stavove svoje političke partije, političke grupe koje pripada. Svakako su to danas učinile i moje kolege i niko nije izašao van konteksta teme, pre svega, a govorimo o nacionalnim manjinama. Ako govorimo o nacionalnim manjinama, u svakom amandmanu svako od nas je imao pravo da spomene Aleksandra Vučića, jer upravo je predsednik Srbije Aleksandar Vučić taj koji je unapredio odnos prema nacionalnim manjinama u svakom mogućem smislu. Svako od nas je imao pravo da spomene predsednika Aleksandra Vučića, jer upravo je predsednik Aleksandar Vučić obišao sva mesta o kojima smo danas govorili, posebno govoreći o bošnjačkoj nacionalnoj manjini. I ukoliko govorimo o pravima i unapređenju odnosa predstavnika nacionalnih manjina u ovoj sali, svako od njih je mogao da ustane i da kaže šta je to Srpska napredna stranka, šta je to svojom politikom, šta je predsednik Vučić svojim ovlašćenjima uradio u svakoj od sredina u kojima imamo nacionalne manjine i na koji način je njihov život unapređen u zaista pravom smislu te reči. Prema tome, nemojte nas opominjati i nemojte nas učiti poslovniku. Pre svega vas molim kao nekoga ko je u Skupštini vrlo skoro, imajte malo razumevanje da budete i da posvetite svoje vreme učešćem u dijalogu, odnosno u diskusiji u ovoj sali i tek nakon toga zaista možemo da razgovaramo o tome da li je poslovnik, da li je tema, da li smo mi van teme ili nismo van teme. Svakako da smo dijalogu danas ovde doprineli, da smo doprineli diskusiji i da smo to upravo omogućili građanima koji nas slušaju u prenosu da zapravo čuju na koji način jesu prava nacionalnih manjina danas u mnogome unapređena i na koji način mi svakako i pozivamo i vas, vidim da niste ni jedan amandman na ovu temu danas uložili, pa vas zaista pozivam da to učinite, jer ovde razgovarajući o amandmanima, razgovarajući o aktuelnim promenama, izmenama zakona, razgovarajući o tome da svako od nas ima pravo da određeni amandman uloži, svakako da to ima svako ko se nalazi u ovoj sali, pa te vas molim i one koji su predložili amandmane i oni koji nas uče poslovniku da u ovoj sali pre svega budu, a onda iza toga da možemo da raspravljamo o temi, jer da biste raspravili o temi morate da budete u sali. Zahvaljujem.